Конференцію за спотримовку Союзу з таємної конференції общинок і городов організувало Міністерство poljoprivredi i zaštiti okoliska, na ktorej učešníky, насамперед представителі общинських органів з цілої Сербії, mali nahodu čuť pokreše cihlu u napredovanju gu predpristupnim sredstvom Evropskej uniji, za kotri ruralni stretki i sami poljodzilci hodni konkurovači do cього roku. Sarađujemo sa lokalnim samoupravama jer nam je izuzetno važno da prosto svi zajednički budemo deo ovog posla, da što bolje ljude informišemo, naše poljoprivrednike o mogućnostima koje pruža ovaj IPAR program i da naše stručne službe, pre svega poljoprivredne stručne savjetodavne službe, budu u neposrednoj komunikaciji sa poljoprivrednicima. Všetko toto treba vžať za rezervu, pretože sektor u Ministerstvu poljoprivredi zadlužený za toto nema dostatočno osposobeni kadri, vari naš poznati agroekonomista profesor Ševarlić. Tiž všetky sredstva še dostávaju až po ukladanju samih aplikantov, a mi nemame rozvojnu banku za výhodni krediti, takže še muša tako uložiti vlastne sredstva, abo kreditni sredstva za nevýhodnu kamatu. Ja bih posavetao naše potencijalne poljoprivrednike i oni koji hoće se bave delatnostima oko poljoprivrede u selima, kao što je seoski turizam, domaća radinost, prerada i tako dalje, da koriste iskustva drugih zemalja i da svoju projektnu dokumentaciju baziraju svoje projekte planiraju da realizuju nekoliko etapa. Treba dodati i že aplikovanje za druge sredstva po IPARD programi nemožljive poklešenje zakonči proces finansovanja prethodnej investiciji.